Saša, vi jeste pokazali snagu. Cena je bila veoma velika. Mnogim od vas je narušeno zdravstveno stanje. Lekar iz hitne pomoći upravo dole pregledava neke od radnika. Ajde da se nadamo da će ovo doneti rezultat. Ipak ste izašli jači iz svega ovoga. Pa jeste, mi smo unazad par meseci naše probleme iskazivali. Prvo smo krenuli institucionalno, znači obratili se lokalnoj samoupravi, obratili se načelniku okruga, zatim smo išli u Ministarstvo privrede koje je zaduženo za rešavanje ovakvih problema, ali pošto moram da kažem, ili kod nekih nije bio ključ rešenja ili neki nisu hteli da pomognu, mi smo se nažalost opredelili na taj poslednji čin ljudski da uđemo u štrajk glađu. I mislim da smo time, da kažem, nekako primorali ministarstvo da počne nama da razmišlja ozbiljnije i da ponudi neku opciju za rešavanje situacije. Saša, je tvoja poruka na kraju? Pa pošto, kao što je vlada rekao, štrajk, donećemo odluku o prekidu štrajka i onda, kako da kažem, idemo dalje u nove pobede do rešenja konačnog statusa naše firme.